Koliko novca uspemo da uštedimo pokazuje kakav je standard i kako živimo. Četvrtina građana smatra da im se finansijska situacija poboljšala, isto toliko da se pogoršala. A polovina istraživačima agencije IMAS International rekla da je nepromenjena. No i pored povećane neizvesnosti i globalne krize, štednja naših građana raste. Sada iznosi 90 milijardi dinara i u poslednjih 8 godina povećava se u proseku za 9 milijardi. I devizna štednja raste, na računima je 11,2 milijarde evra. Zbog čega štede? Građani su odgovorili da su to rezerve za hitne slučajeve, za veće i manje nabavke, renoviranje, za penziju i za putovanje. Sutra je 31. oktobar, dan štednje, a danas je naš gost Nikola Dragašević, generalni direktor sektora Narodne banke za monetarne i devizne operacije Kragujevčanin. Da se nadovežemo, dobro jutro. Dobro jutro, dobro hvala vam na pozivu i ovo je prava uvertira iz mog rodnog grada, iz Kragujevca, tako da hvala vam na tome. I ništa, obećali ste i vi ćete, jel tako, da donirate ono što nije potrebno? Naravno, koju je pokrenuo grad Kragujevac je odlična i svako treba da pomogne kogod je u mogućnosti. Mi ćemo sada da pričamo onome što jeste vaš sektor, dakle, o štednji. Evo, ja sam rekla pojedine cifre u ovoj najavi. Kako vi razumete to što je štednja u ovoj godini porasla 10 milijardi dinara i 400 miliona evra? Nesumnjivo, to je pokazatelj poverenja građana kako u stabilan finansijski sistem, tako i u stabilnost kursa, odnosno domaće valute koju Narodna banka Srbije uspešno održava poslednjih 8 godina, jer uvek moramo da se pitamo kada to ljudi štede. Jedan od, da kažemo, uslova, odnosno taj conditio sine qua non, jeste da ljudi štede onda kada imaju. I drugo, štede u onim institucijama i onda kada veruju tim institucijama, dakle, kada veruju u dinar, kada veruju u finansijske institucije, odnosno u banke. Narodna banka Srbije poslednjih 8 godina, upravo stabilnošću kursa, inflacije, stabilnošću finansijskog sistema, je doprinela tome da i jedna i druga kategorija, dakle, da ljudi imaju što više da štede, s obzirom da je ta stabilnost donela i veće zarade i veću mogućnost štednje, i drugo, da ljudi budu sigurni da mogu da štede u domaćim bankama jer su njihovi depoziti sigurni, ne moraju da brinu da li će oni biti obezvređeni, da li će biti smanjena njihova vrednost ili će njihova kupovna moć biti umanjena. Dakle, tih bojazni više nema jer, kao što sam napomenuo, od 2012. godine kada je guverner došao na čelo Narodne banke Srbije, mi imamo stabilnost po svim osnovama, stabilnost kursa, inflacije, stabilnost finansijskog sistema i neopterećen bankarski sektor. Mesečnu proseku štedimo 5210 dinara. Štednja jeste važna za one koji štede, ali i za ekonomiju i za celu Srbiju. Pa tako je. Štednja je važna za svakog pojedinca, jer kada, odnosno zašto ljudi štede? Jednostavno, štede onda kada veruju u svoju budućnost, u bolju budućnost. Ljudi štede za, kao što ste vi naveli, za penziju, da bi pokrenuli neki posao, za neke buduće investicije, jer štednja po samom terminu ona predstavlja odlaganje sadašnje potrošnje za neko buduće vreme. Dakle, oni štede da bi kupili nešto što im znači u budućnosti ili da bi mogli nekim svojim dragim osobama da omoguće finansijska sredstva u budućnosti. Upravo zbog toga Narodna banka Srbije i radi na tome da omogući povoljan finansijski ambijent upravo za tu štednju, i možemo da kažemo da je najbolji rezultat toga upravo ovo što ste pomenuli u uvodu, a to je da je dinarska štednja dostigla 90 milijardi dinara, što je, verujte mi, do pre neku godinu bilo potpuno nezamislivo. Rećemo da je 2012. godine ona bila više nego 5 puta niža. Poslednjih 8 godina, i to je nešto što smo mogli da vidimo i na prethodnim nekim slajdovima, jeste da je od 2013. do 2020. godine, dakle, ovde možemo da vidimo lepo, ta štednja povećava na 9 milijardi dinara u proseku godišnje. U prethodnom periodu od 2002. do 2012. godine, a tu 2012. upravo spominjemo kao jednu prelomnu. Prelomnu, da, vidimo i odlično. Tako je, tada je guverner došla, Jorgovanka Tabaković, na čelo Narodne banke Srbije, i tada je pristup stabilnosti deviznom kursu, stabilnosti cena, odnosno inflacije, u potpunosti promenjen i dat je prioritet, jer to je osnov i za brži privredni rast. Dakle, ovde vidimo... Izvinjavam se samo, vidimo ovde na grafikonu kako i šta, kako je bilo 2013. i slično. Šta je sa 2017? Sa 2017. došlo je do blagog pada, međutim već imamo u narednoj godini jak, da kažemo, rast od preko 10 milijardi dinara godišnje. Dakle, vi imate specifičnosti svake godine, neke su krizne, neke nisu, bilo je određenih verovatno turbulencija u tom periodu, tako da su građani više ili držali kod kuće ili još uvek
nisu bili spremni da štede u dinarima. To je ono što moramo da se vratimo zbog čega su ranije građani štedili u devizama. Nisu imali poverenja u domaću valutu, jer na nekom od narednih grafikona moćete da vidite kako se kretao kurs, kako se kretala inflacija u tom periodu. Dakle, kada imate situaciju u domaćoj ekonomiji da vama kurs od 2002. do 2012. godine izgubi, odnosno poraste sa oko 60 na 113, odnosno dinar izgubi polovinu svoje vrednosti, vi niste spremni da štedite u toj domaćoj valuti. Sada imamo period od 8 godina stabilnosti i vi potpuno nemate nikakve bojazni da će vaša štednja u domaćoj valuti, koja je isplativija, i to je ono što ponavljamo godinama unazad, da ti štedni ulozi neće izgubiti svoju vrednost. Upravo smo malo pre isto da rekli da će... Ovde podaci samo potkrepljuju ono što kažemo, dakle, oni u potpunosti opravdavaju poverenje građana za štednju u domaćoj valuti i zato imamo taj eksponencijalni rast dinarske štednje. Malo pre ste rekli da je ta makroekonomska pozicija dobra. Da li je ovo sve što ste naveli, sve što analizirate, ili ima još nekih parametara? Ne, naravno. Narodna banka Srbije kada obavlja svoje analize, posmatra čitavu ekonomiju, ne samo domaća kretanja, već i kretanja na međunarodnom tržištu. Dakle, pratimo jednu celokupnu sliku, jer samo sa celokupnom slikom možete i da donosite konkretne odluke, tako da izvršni odbor analizira kako finansijski sektor, tako i makroekonomska kretanja, da to objasnimo šta znači kretanja, rast privrede, tekući deficit, fiskalna kretanja, odnosno ono što je poslednjih nekoliko godina upravo stabilnost je otvorila vrata toj fiskalnoj konsolidaciji, odnosno uravnoteženju budžeta, a to je dovelo do smanjenja javnog duga. Mi vidimo da i u ovoj godini javni dug, a to je krizna godina, javni dug neće preći 60%. To dovoljno govori o tome koliko smo spremno dočekali ovu krizu. Narodna banka Srbije naravno razmatra i kretanje na međunarodnom tržištu. Jedan od rezultata toga je i kupovina zlata na međunarodnom tržištu početkom oktobra prošle godine, dakle 9 tona zlata koje su prvi put kupljene na međunarodnom tržištu. Međutim, Narodna banka kontinuirano kupuje zlato i iz domaće proizvodnje, tako da danas imamo 32 tone zlata, odnosno oko 1,6 milijardi i 700 miliona evra vrednosti zlatnih rezervi. Znači, povećalo se rezerve zlata. Devizne rezerve u septembru su bile 13 milijardi evra. Ako uzmem u obzir te devizne rezerve i ove sa zlatom? Tako je, devizne rezerve su iznosile 13 milijardi evra i ono što moramo da kažemo jeste da one nisu u značajnoj meri promenjene u ovoj kriznoj godini. To je upravo zbog toga što smo prethodnih godina se spremali za neko od ovakvih situacija. Niko nije mogao da predvidi da će doći COVID i to je zdravstvena kriza, je nešto što niko ne želi, ali ekonomske krize dolaze periodično i zbog toga smo mi razmišljali unapred. Tako da je Narodna banka od aprila 2017. zaključno sa krajem prošle godine svojim kupovinama na deviznom tržištu povećala devizne rezerve za preko 5,3 milijarde evra. U ovoj godini smo održali stabilnost, ni približno nije potrošeno deviznih rezervi, dakle, one su u jednom trenutku dostigli 14 milijardi, sada su 13 milijardi evra, tako da u potpunosti su adekvatne. Kada se pogleda prema nekim međunarodnim kriterijumima da li su dovoljne te devizne rezerve, one su više nego adekvatne, kako mi to kažemo, jer pokrivaju, na primjer, 6 meseci uvoza, što je dvostruko više od nekog optimuma koji je određen međunarodnim standardima. Istraživanja koje smo pomenuli pokazalo je da sada već trećina građana pozitivno razmišlja o ulaganju novca u akcije i obveznice, hartije od vrednosti i druge investicione proizvode, ali ipak 77% je oprezno u vezi sa tim. Šta vi kažete? Pa uvek treba biti oprezan sa tim, zato što svaki profesionalni investitor pre nego što svoja sredstva uloži negde, obavi jednu svestranu, jednu celokupnu analizu trenutnog makroekonomskog okruženja, prinosa i rizika koje svaka investicija nudi, tako bi i građani trebalo da se na pravi način informišu. Tu je jako teško dati savete, zato što vam neko može reći propustio sam neku investicijnu priliku, došlo je do povećanja vrednosti neke akcije ili neke hartije od vrednosti u koje sam ja želeo da uložim, ali šta da nije došlo do toga. Tako da najbolji savet je informišite se na pravi način, u potpunosti i na vreme,
informišite se o svim rizicima i ako procenite, možete uložiti svoja sredstva. Ono što je sigurno i što je osigurano, možemo da kažemo, jeste upravo ta štednja u domaćim bankama, jedan od vidova sigurne investicije za one koji mogu da, da kažemo, ulože u državne hartije od vrednosti. To je još jedna od sigurnih investicija, tako da eto, građani imaju na raspolaganju dovoljno, kako mi kažemo, investicionih alternativa. A kako gledate na podatak da građani manje od ranih godina čuvaju novac kod kuće ili u sefu? Da je sad taj broj petina u stvari onih koji su ispitani? Pa upravo to pokazuje ono poverenje i kredibilizaciju koje oni imaju u domaći finansijski sistem. Dakle, oni kažu, naši depoziti su sada sigurni, ja više nemam potrebe da štedim kod kuće, odnosno da držim, kako se to kaže po znacima navoda, u slamaricama, naravno, nego možemo da štedimo u domaćim bankama. To je ujedno, i to moramo da napomenemo, štednja je potencijal za kreditni rast, potencijal za privredni rast. Zato je ona i bitna za ekonomiju u celini. Sutra, 31. oktobar, dan štednje. Šta je vaša poruka građanima? Pa mislim da sve ovo što smo do sada rekli šalje jednu jasnu poruku. Stabilnost je tu i ona nema alternative. Narodna banka Srbije je proteklih 8 godina udarila jasne i jake temelje stabilnosti koja nije tu par meseci, koja nije tu godinu dana, već 8 godina. Dakle, to je nešto što se neće promeniti i nema alternativu. A vama hvala što ste gledali za jutarnji program. Hvala vama.